Dobar dan, poštovani gledalci. Dobrodošli u još jedan srpski svijet nacionalne televizije IN4S. Moje ime je Velja Čupića. Današnji naš gost bit će doktor Svetozar Radičić, pukovnik vojske Jugoslavije u penziji i stručnjak za nenaoružane oblike ratovanja, neokortikalni rat i sve ostale teme kojima se on bavio u svom plodnom radu. Dobar dan, gospodine Radičić. Dobar dan i hvala što ste me pozvali. Pa evo da krenemo od ovog što je aktuelno na nekom globalnom nivou, a to je ovaj, ja bih rekao, projekat COVID-19, gde se po prvi put isprobavaju neke tehnike kontrole čitave planetarne populacije. Mi prvi put imamo jednu pokaznu vežbu. Kako je to kad jedna struktura koja ima globalnu subordinaciju, takozvana struka, znači direktno odgovara globalnom centru moći, a ne nacionalnim državama i sprovodi protokole, one koje je izmislio tamo negde, a mi vidimo, što kaže, koristeći zdravo razum, da su često puta protokoli suprotstavljeni jedni drugim. Da, počeli smo emisiju, ovo što bi rekli možda na najbolji način, jer direktno idemo u srž vremena u kome se nalazimo. Kao prvo, to kad neko sam sebe zove struka, ima veliki problem iz prostog razloga što su oni samo instrument jednog procesa. Dakle, ovaj proces u kome se mi sad nalazimo je planirani proces. I samo da kažem da sam eto ja u nekim svojim knjigama to spomenuo davno. Zašto? Ako sam mogao da napišem recimo u knjizi koja je izašla 2009. godine nešto što će se sad dogoditi, to je spomenuo kao da sam ja neki prorok, a zapravo nisam. Ono što kad mislimo o struci i ovome što se nama događa, prevashodno mislim na to da postoji neko ko njima daje zadatke. I sad je pitanje, naravno oni su pioni, to su u šahu, zna se koju ulogu imaju, ali iznad njih sad postoji cijela jedna struktura koja je nama važna. Dakle, zašto? Zato što sve vreme odgonetamo ko je taj ko može da pokrene ovakav jedan planetarni haos. Jer koliko god ovo izgleda uređeno, ovo u principu je nešto što se davno na neki način dogodilo kroz planove. Dakle, mi možemo sad da govorimo o planu Noema koji je star 4050 godina, a on je prisutan, to je šokantno. Šta je to plan onda, Noema? Pa plan Noema je zapravo, ja mislim da najbolje da ljudi i uvek volim tako da se na nešto oslonim. To je jedno prokletstvo Hanana. Tako se i postoji ta knjiga Prokletstvo Hananove. Mislim da bi trebalo ljudi kogod je u prilici da pročite, jer tada mu je jasno i šta se događa sad u Sjedinjenim Američkim Državama. Dakle, to je jedan program koji je tada još zacrtan i Noema ima svoju ulogu i što kažu, ceo taj splet nekih ljudi koji su nekada postojali i koji su bili pred religijskom vremenu radili tako da su uspostavili i religije. Znači, religije su samo jedan deo tog projekta. Kad ja to tako odem daleko u prošlost, onda šokiram, ja mislim, čak i istoričare, jer ne možeš ti da ne znaš prošlost, a da govoriš o sadašnjosti, a još manje možeš da projektuješ budućnost. Dakle, definitivno, namjerno sam samo spomenuo to, doći ću ja bliže da bi se više razumeli, ništa to, ovo je mističnije od svega da kažeš da je to plan koji je napravljen pre 4050 godina. Ono što je napisao Albert Pike se isto uklapao. Dakle, to je jezuitski general koji je planirao ili prognozirao ili dobio zadatak da govori o tri svetska rata. Čuveno pismo nekako, Maciniju. Čuveno pismo za koje ne može niko da ga nađe, ali u svakom slučaju je isto zanimljivo. Jer normalno je da ne možete da nađete. I sad ima
posebno u svetu koji ima. Sad ima ovaj najnoviji proces gde, u kome svi učestvujemo, u kome već treći svjetski rat na mnogo načina smo ga obradili. Dakle, neko tvrdi da smo mi u toku tog rata. Ja kao doktor nauke iz teorije ratovanja mogu samo da kažem da smo sve vreme bili rata, mislim na ljudski rod kad kažem mi. Ljudski rod je sve vreme u ratu i ovo je planeta rata. I nije teško pisati knjige o ratu kao, evo ja sam bar imam tu nekakvu diplomu pa nekako mi priliči da pišem o ratovima, ali recimo od mojih osnovnih 15 knjiga većina je o ratu. Od neokortikalnog rata, pa ti neurožene oblice agresije su isto vrsta rata, mi živimo u njima, pa do prošlogodišnje knjige Ratove nije moguće dobiti. Dakle, ja se sve vreme, upirem u tome da što više saznamo, ne ja, dakle, ne bi pisao knjige, ja ne pišem knjige da bih imao knjigu, nego da bi što više ljudi, običnih ljudi, da bi mogao univerzalni čovjek da shvati u kakvom svetu to živi i zašto se to događa. Kao prvo, ako govorimo o uzrocima rata uopšte, onda ćemo vidjeti da mi ne možemo da ne ratujemo. Znači, čovjek mora da ratuje. A sad, zašto mora? A to zavisi od tipova ličnosti, zavisi od vrste inteligencije i kako imamo svi različite informacije, prosto ne možemo da budemo u saglasju. Kako da se saglasimo oko bilo čega kad imamo potpuno drugače? Znači, svakom saglasju prethodi jedna vrsta rata. Pa zato što je to rat informacijama. Ova planeta zapravo ratuje zbog informacija. I mnogi ljudi ne možete da ratuje vaše telo, ne možete da ratuje energija. Može samo da ratuje duša koja je u telu, jer telo je nosila duše. I onda postoje to ratove upravo u tim svim dimenzijama, u fizičkoj, u energijskoj, duševnoj i duhovnoj. No, da se vratimo na početak ove priče. Ovdje je očigledno da neko sa ovim rukovodi i mi negdje naivno mislimo da je to Svjetska zdravstvena organizacija, jer su dobili zadatke od Svjetske zdravstvene organizacije. Ono što nismo očeli da neko mora toj Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji da daje zadatke. E, to običan čovjek ne zna. Nijedna škola ne pokriva, dakle, ne možete to učiti u školi. Ali je činjenica, recimo, da je 2002. godine Zbigniew Brzezinski govorio o Svjetskoj vladi na posredan način, rekao je novinarima, bukvalno, novi svjetski poredak je uspostavljen. To znam. Jedino što ne znam, kada ćete to vi uvidjeti. Dakle, pazite, 2002. godine. Onda smo došli, 2008. godine smo rekli da ona je čuvena finansijska kriza svjetska izazvana zbog toga da bi se napravila svjetska vlada. Znači, on je već 2002. godine, 6 godina pre toga, rekao da postoji novi svjetski poredak gdje je on potpuno uređen. I to mi još nismo shvatili. Znači, dakle, postoje planovi. Konce može da ove i ovakvog tipa da poloči samo svjetska vlada. I najverovatnije sve odatle proističe. Ako hoćete da sad nastavim dalje kako se to radi, ja ću to uraditi, a dajem vam priliku da me postavite potpitanje. Pa vrlo je interesantno. Ko bi mogao da... Mi znamo da su bili očigledno događaj ulogu Bill Gatesa, pa i američkog predsjednika koji sasvim slučaju nekoliko godina ranije obilazi tu čuvenu laboratoriju u Wuhanu sa ženom Bill Gatesa. Bill Gates, onda imali smo onaj event, kako su ga zvali, 21, ako se ne varam. Znači da su oni radili vežbe. E sad neko će reći, oni su percipirajući budućnost, percipirajući globalno kretanje, fluktuaciju stanovništva koja se dinamizirala u odnosu na prošla vremena, jer moguće je avionom stići, da su oni predvidjeli i pravili projekcije za to što će doći, to ekspanzivno širenje virusa, a drugi će reći da je malo suviše koincidencije da baš iz te laboratorije u Wuhanu, a osim toga potvrdili su i, da kažem, i svjetski stručnjaci, znamo za ovog francuskog Nobelovca koji je baš virusolog i koji tvrdi da u ovom virusu postoje sekvence
drugih virusa, bismo videli nesnalaženje i naše struke, ljudi koji su navigli na standardne oblike virusa, COVID konkretno, su govorili da će taj virus nestati tokom leta, da ultravioletno zračenje deluje na takav način da će ga onemogućiti. Međutim, mi vidimo da je ovo izgleda stvarno u pitanju jedna vrsta biološkog rata. I vraćamo se na to pitanje kome je treba ovaj biološki rat. Mi vidimo da je na neki način... sad tu opet postoji više struja mišlja. Neko misli da je to, kao što ste vi rekli, u pitanju jedna svetska vlada, a neko misli da se otvorio jedan projekat, jedna igra globalna, u kome globalni igrači se trude da od toga što se pojavilo na stolu zauzmu onoliko deonica i učešća koliko im odgovara. Pazite, stvarno se pruža mogućnost svakoj vladi da neverovatno proširi mogućnosti vladanja, upravljanja, da slobode ljudi ograniči i tako dalje, od slobode kretanja, komunikacije. Znači, da li je u pitanju svetska vlada ili u pitanju dogovor svetskih igrača da je neko proizveo taj event, događaj, pustio virus i onda, recimo, imamo konfirmaciju kineske države i partije, pošto vi ste stručnjak za hibridni rat, kako ga sada nazivaju, znači oni su prvi konfirmirali. Vrlo je bitno da neka informacija doživi konfirmaciju od nekog centra koji je relevantan da bi se to... Pa prvo, drago mi je opet što smo u prilici sad danas baš da govorimo o toj temi i da sve dimenzije pokrijemo. I opet je to sad posmatranje stvari iz sredine. Još uvek ne dolazimo do kraja, a morat ćemo da zaokružimo tu stvar. Prvo, ovo je planeta koja vlada mamonizam. I to sad, pošto Bog, mamon je Bog novca. I tu se ulazi u ovu drugu priču. Znači sad ta neka preraspodela, ali prilika za preraspodelu, i kažu da između ostalog da se ova kriza, izazvana kriza, koristi da se pod plaštom COVID-19 preuredi svet na drugi način, jer ne može više da funkcioniš onako kako je do sad funkcionisao. I to ima nekakvu logiku. Ono što je logičnije od toga je ovo, da su ovi svi likovi, namerno ne govorim, oni nemaju veze sa gospodom čak i kada su predsjednici velikih država, dakle, oni nisu gospoda. Dakle, ti likovi su saučesnici u jednom opasnom projektu. Tu se govori tako, zna se tačno kako izgledaju planovi, zna se da će biti i drugi talas, znači sve unapred, sve je to napisano. Dakle, ovo što mi razgovaramo, to samo treba složiti mozaik na osnovu informacija s kojima već gotovo svaki intelektualac raspolaže. Dakle, ništa ovde mistično nije. Najvažnije u celoj toj priči, najvjerojatno je taj koncept zlatne milijarde. Taj gospodin, po znacima navoda, Bill Gates, već dugo godina, posebno u grupi Bilderberg, govori o zlatnoj milijardi. Dakle, on se zalaže za zlatnu milijardu. Tu imate i koncept eugenike, tu je vakcinisanje, tu je sterilizacija žena, tu ima toliko, ja sam sve to napisao u svojim knjigama, mislim da ne može da verujete celu napred. To je propagacija LGBT zajednice. Evo, ne znam kada rekom, brate, to je jedna knjiga u kojoj sam napisao sve to što oni rade, a i u ovoj utice na ljudski mozak, ali ne samo u te dve knjige. Dakle, suština u tome da postoji mnogo podataka koji nas navode da možemo napraviti mozaik i da možemo shvatiti šta je osnovni cilj. Dok je Smilja Avramov dolazila kod mene u redakciju i objavljivala svoje tekste u vojnom delu, mi smo razgovarali i o zlatnoj milijardi. To se negde u početku, prvi put kad smo čuli uopšte da postoje to da neko hoće da smanji broj stanovnika, nam je bio problem zašto to? Zašto ne radi malo drugačije? Zašto recimo ti najumniji ljudi na planeti ne nađu način da se ulaganja preusmere iz naoružanja, recimo i ratova, da se ulaže u to da napustimo
ovu planetu kada se ona prenaseli. Dakle, mi imamo dva procesa koji su jako opasni za ljudski rod. Jedan je da ima sve više ljudi, što bi rekli sve više duša ima, a drugi je da je sve manje resursa. Za ovo sve manje resursa su ljudi krivi. Dakle, mi ne možemo, mi moramo da trošimo sve više jer nas je sve više, jer svaki dan je suštinski sve gori. Jer ako imate sve manje, znači imate sve manje hrane i onda mora da vam bude sljedeći dan gore. A plus imate pokretne da ljudi i pohotne. Dakle, na zapadu imamo ogroman broj ljudi koji bacaju hranu. Ja sad, znači nevažno je to. Važno je ovo, da sam proces je sigurno tako, on je fizika. Dakle, ako imate sve manje uslova za život i sve više ljudi, vi ste u problemu. E sad, kako to rešiti? Jedan je da budeš pametan, mudar, što bi rekao, preraspodeljavaš sve dok možeš. Što bi rekli, sve dok čovjek može da sačuva prirodu, da sačuva vodu, vazduh, tlo, resurse koje si iskopao iz zemlje, sve dok to sačuvaš i onda na toj osnovi napraviš najbolju moguću varijantu življenja na planeti. Ali i kad to radiš, opet je sve više ljudi na planeti. I sjećam se jedne knjige u kojoj je Sergej Kapica između ostalog rekao da je ova planeta zapravo stan za 15 milijardi ljudi. A mi tom brzinom se razvijamo da je taj graf koji ste vi na neki način pomenuli, graf, kad vi sad crtate to broj stanovnika na ovoj planeti tako strmoglavo ide prema gore, da vi više ne možete vidite 22. vek. Znači, nema 22. veka. Znači, to mi ne možemo da izdržimo to. I sad oni naravno rešavaju, pošto su inače pomalo zli, ako ne i poviše zli. Znači, ti loši ljudi nisu našli to da se ne naoružavaju. Jer sad vi kad gledate, oni se takmiče i dalje u naoružanju. Sjedinjene Američke Države, Rusija, Kina, svi više imaju oružje i sve su efikasnije oružje. Oni ne rade na tome da ljudski rod opstane, nego upravo na toj preraspodeli. Oni će to uraditi oružjem, znači pritiskom. Svim ovim stvarima o kojima mi govorimo, pa i COVID-19. Znači, način da ti nešto urediš kako hoćeš na ovoj planeti je još uvek zloban. Znači, tu je osnovni problem ljudskog roda što se pravi zlatna milijarda. Kako to rade? Ja ću najprostije, jer ja imam već 71 godinu. Kako oni nas sa 71 godinu, za koju su rekli, rekli su za sve, ali u principu ko prvi treba da nestane. Christine Lagarde. Pa normalno da treba da nestanu stari, a ne mladi. Mislim, kogod bi imalo obraze i humanosti, on bi prvo žrtvovao stare. A i stari bi to žrtvovali sebe u ime unuka. Mislim, to je logično. Sve što ja radim, radim zbog svoje dece, unuka i unuka mojih unuka. Dakle, u principu, ja ću preda se odreknem svog života u njihovu korist. Ali evo kako, oni, šta znači klasično jedno planetarno licemerje? Oni pričaju kako sve to rade da zaštite stare. A stare su, recimo, zatvorili, mi smo bili nekoliko mjeseci svoje vreme zatvoreni, nismo mogli da izlazimo iz stana. Sad zamislite kakve stanove svi imamo. Kakvi su nam stanovi, kakvi su nam uslovi za život? Vi uskratite čoveku, a posebno da misli u centru Beograda. Mislim, kada je čovek u centru Beograda, ono, znači kako je zračenje tamo, šta sve ima tamo, kakav je vazduh, sve to. Ti njega staviš 3 mjeseca tamo unutra. Ne daš mu da diše. Pustiš ga u gradski saobraćaj, ja se vozim u 18. najčešće. Uđem u 18. Svi nose maske. Znači, šta je sigurno? Nije sigurno da li virus postoji, ali je sigurno da ja nemam kiseonika. Da. Znači, to kad nemam kiseonika, a posebno ako imam probleme sa srcem, meni treba kiseonik. Ja sad treba da se vozim u ovakvom gradu kakav je Beograd, u kome imaš i chemtrails, znači ima zagađenost, nekad dostiže i tu svetske nivoa. Ja u tom gradu moram da imam masku i ne mogu da dišem. Pa kako to neko brine o meni? Znači, sad pričam o tome koliko je licemerje suštinsko. Na taj način,
kako sad radi takozvana struka, ali ja moram da kažem sa strukom, oni nemaju veze sa strukom. Medicina je u krizi otkad ja znam. Vraćam se na svoje 71 godine. Najmanje ih poznajem 50 godina. U 50 godina oni samo znaju o četiri dimenzije čoveka, samo jednu dimenziju. Oni znaju fizičko telo i to znaju biohemiju. Koliko je znaju, to pokazuju svaki dan. Ne znaju energije, ne znaju dušu i ne znaju duh. Znači, tri komponente koje su zvanično važnije za čoveka. Jer moje su misli važnije od svega. Moje, ja sam mislim mogu i od sebe da uništim i da se iscelim. Mi to ništa ne znaju. Nisu učili u školi. Znači, sad je zašto je to važno za vreme COVID-a? Pa šta ja? Ja mogu sebe da iscelim. Znam. Učio sam. A šta je sa običnim čovekom koji ne zna sve te stvari, koji misli da postoji nešto tako opasno? I to je dovoljno. Zamislite ako on veruje u to. To je isto kao placebo. Znači, ako on veruje da postoji i da je to opasno i da je to oko njega, on ne zna ni o chemtrailsu ništa, o zagađenju vazduha ne zna. Dakle, nije učio nigde. Posebno neko ko nije ni završio školu. Sad zamislite ljudi, ajde sa ovim završavamo ovaj deo, odgovor na ovo pitanje. Vi imate ljude koji su završili fakultete. Nemam pojma, recimo, ni o ratovima, ni o naoružanim oblicima agresije, ni o virusima. Oni ne znaju, evo sad da izađemo iz ove prostorije i da ljude pitamo na ulici, ali oni znaju šta su, recimo, fariseji i sadukeji. Pitaš ga prvo, jel vi verujete u Isusa Hristosa? On kaže da, onda ga kaže, a šta su, neka je objasni. Ne znaju ljudi. A zašto ne znaju? Zašto nisu u školu, nisu učili. Dakle, jako je važno ovo. Sa tako malo znanja smo ušli u planetarni haos s kojim neko vlada. Znači, ovo je haos koji je planiran. I osnovni rezultat toga će najverojatnije biti zlatna milijarda. Jer, mislim, mi ne možemo, neko će da, što bi rekli u mom narodu, da pretekne. Neko će da pretekne zato što nije u dovoljnoj meri za svoj život ugrozio, jer mi ugrožamo svoj život. Evo sad recimo ovde, ja imam vodu kod sebe, ali ne znam kakva je to voda. Ne kažem da sam ja dobio lošu vodu, ali s onim izvorska voda ne postoji. Ili recimo imate te industrijsku vodu koju oni ispade da ima mnogo više nego što je, što se zna da ima. Mislim, samo se stavljaju etikete. Mislim, svašta nam rade. Prodaju nam vodu, što je zločin. Prodavat će nam vazduh, što je još veći zločin. Znači, to je ova planeta. Mi tu živimo i eto tako. Idemo dalje. Da, zanimljivo je to što ste rekli o toj nedostatnosti takozvane struke, jer očigledno je problem koji traži multidisciplinaran pristup i to je jedna sveopšta agresija na i psihofizičko i duševno, pa na kraju i telesno zdravlje ljudi. Kako ocenjujete s tim u vezi posebno tu širenje te jedne pandemije straha i uticaj straha na imunitet svih tih ljudi? Evo, vi ste lepo rekli, pogotovo stariji ljudi koji su bili u nekoj vrsti zatvora, kućnog pritvora, gde su i pritom su bili i zastrašivani. I to su scene stvarno koje čoveka podiđe jeze. Ja sam znao neki čak prijatelje moje koji upadajući u taj strah kontakta sa roditeljima, oni su im donosili kese sa hranom i sklanjali se od njih kao u onom filmu Ben Hur. Tako ih uči doktor Kon. Mislim, da. Rado Potovin, Teodorović. Ja sam sad već ih naučio. Da. Janković, Teodorović, Vučić i slični. Dakle, oni uče narod tako i oni su, pošto je narod u principu poslušan, da ne govorim šta su kraljevi govorili o narodu, narod je u principu poslušan i to se vidi baš po tome nošenju maske i gde treba i gde ne treba. Dakle, u principu, po meni, bi trebalo da savjetuju narod, ako brinu o čoveku, onda da ga savjetuju da ako je sam na ulici, da nema nekakvog razloga da nosi masku.
nema nikoga tu ko će da mu prenese. Drugo, kad prolazi pored njega, ne mora da zeva, što bi rekli. Zatvori usta pa prođe. Treba vaspitavati ljude. Ako imaš neki rod, imaš pravo da ga zagrliš, ali zatvori usta, ne moraš zagrliš i ništa neće biti. Jer ako možemo u pošti da svi pišemo istom olovkom, nemojte, molim vas sad da nam oduzmu te olovke. Dakle, svi pišemo istom olovku, potpisujemo dokumente i sve vreme imamo novac u svojim rukama koji je najzaraženiji od svega. Znači, u svim mogućim rukama je novac. Mi tu ništa od toga ne poštujemo, ali nevažno je. Ovo pitanje daje u stvari dvokomponentno i daje mogućnost da se odgovori iz jedno struka prvo. Nelogično je. U 21. veku, kad se toliko poznaju struke, struke ne bi smele toliko da ih ima, ali ih ima, to su uradili pozitivisti, dakle, ili analitičari, pa su nas racepali do te mere da mi više ne možemo jedne druge da razumemo. To je jedna vrsta struka, to je vrlo opasan sistem, ali mi smo ga gradili već par vekova, dakle, ajde nekak krajem 19. veka pa na ovamo, znači imamo struke, pa se sad izdvoji jedna struka koja je uopšte nekvalitetna i zapostave se sve ostale struke. Ja sam čak u jednoj od svojih knjiga, to je, mislim, u doktoratu, ajde da kažem, ili nas neće biti, to je. Piše kako treba da izgleda tim. Da bi se, recimo, odbranila država. Koliko različitih struka. Dakle, koliko u jednom timu treba da bude različitih ljudi, kad već ne možemo da imamo taj holistički pristup gde svi znaju dovoljno ili smo dovoljno obrazovani, opšte obrazovani, onda ko sve mora tu da bude? Sad, oni su proglasili ovo je rat. Pa su rekli da je to rat sa nevidljivim. Pa sad imamo nevidljivog neprijatelja. Svaka čast mi za ideju. Neka bude nevidljiv. Jeste virus nevidljiv. Za nekog jeste. Mislim, ja nemam mikroskop, pa je za mene je nevidljiv. Pa onda ne znamo da li je naš ili nije naš. Sad mislimo da nije naš. Ali oni kažu da je naš. Kad je naš, onda je prirodan. Virusi prirodni more da se čuvaju. Oni čuvaju nas, a mi njih čuvamo. Imaju svoju ulogu u organizmu. Prirodne bakterije treba da se čuvaju. One čuvaju nas, mi čuvamo njih. Ali veštački virus, ako su već rekli, oni kažu da je prirodan, znači onda mi, što bi rekla, od Boga je, mislim, prirodan. To znači kosmički, prirodan i Božji. To je isto. Ima neku svoju svrhu. Dakle, on ima namenu i obavlja neke zadatke. Ali ako nije, ako je veštački, kako je to rečeno, ono, izmenjene sekvence, rađeno na molekulu DNK, mislim, bioinženjering i tako dalje. Sve se to događa. No, zašto? Važno je prvo shvatiti da ne možeš u ratu da ratuješ ako imaš samo jednu struku. Ne znaš koje sve dimenzije ne pokrivaš. I sad kada vi mene pitate za psihologiju, a ja sam, moja oblast je između ostalog uticaj na ljudski mozak. Evo, u knjizi. I nije baš ni malo, da ne kažem, obimna je. E sad, šta se događa sa čovekom koji je dobio informaciju da virus postoji? Pa on u onoj meri koliko inače veruje, on će poverovati. Ako veruje vladaru, onda je on već u toj priči. Jako je opasno ako on ne postoji. A imamo sve ovo. Još je opasnije ako postoji. Znači, mi imamo problem u svakoj varijanti. Zato što naše misli su toliko moćne da ako mi verujemo, ali to je komponenta u nizu, recimo vi morate da, nema čoveka koji ne veruje. I tu onda dolazite do placeba, pa mislim kad verujete da on postoji, onda ste već u velikom problemu. Pa još ako saznate na što će sve da utiče, pa ako vi to već imate u sebi, znači na primjer da neko ko nema dovoljno imuniteta, njemu se smanjuje. Tačno je da stres ili svaka psihološka, ajde kažem, svaki psihološki fenomen smanjuje imunitet. To svi znaju. Znači, to
poneko se ceti da to kaže. Ali nemaju pravo gospoda iz struke to da govore tako. Moraju preformulišu te svoje pristupe. Moraju da pokažu da poštuju narod. Da hoće da mu učine i da ne samo da govore o brojkama. Baš tako. Dakle, svaki dan bi mogao neko od tih koji se pojavlju tako i prete ili recimo plaše sa tim da neće ovo odstati, pa doći će novi virus, pa će se oni udružiti, pa će to trajati do proleća, pa će trajati dve godine, pa sad znači... Te neće trajati antitela, to nije... Pa nema... ne, da, pa ništa više nije sigurno što je nekad bilo sigurno, pa on drugačiji nego... On je pametniji od svih nas, ja sve sam čujem, mislim, ne možeš da veruješ da je virus pametniji od čoveka. Ali kod njih jeste. Dakle, on se s nama nadmudruje. Ako iko istraživo to, ja jesam. Verujte, sad ja pišem knjigu koja se zove Umni svemir, u kojoj dokazujem da je mozak uman, da je srce umno, da su nam organi u organizmu umni i konačno da su i na mičelije umne. A između ostalog, već su dokazali u toj struci da su bakterije umne. Ti ne možeš ni bakteriju više da prevariš. Dakle, ja njima verujem da je virus, pametan, što je sve umno. Sve je umno. I to je jako važno što nas nisu naučili i malo ljudi znaju da je sve umno, jer kad bismo to učili u školi, ovo bi se sve složile. Mi ne bismo verovali budalama. Znači, mi imamo problem što verujemo i onima koji su nemoćni i sistemcima. Sistemci su opasni zato što ne misle svojim mozgom. Dakle, nije problem taj da li se on zove Trump, da li se zove Putin, da li se zove, mislim, kogod je. Ona koji je sistemac, on nema razloga da misli. On dobija zadatke. Ima ko će za njega pa da misli. Pa ima ko će da misli za njega. Znači, suština u tome da svaki sistemac, ja sam bio sistemac, i tačno znam koje sam sve zadatke dobio i kakve naređenja sam dobio. I koliko puta nisam želeo to da uradim, zato što sam smatrao da ne treba. E onda sam ja rekao to. Ja mislim da ovo ne treba. Onda nađite nekog drugog. Znači, neka drugog, ako neko hoće to da radi, neka radi. Ali mene je čuvalo znanje. Ali kako će sad nekoga da čuva znanje ako je recimo ministar odbrane, a nije, ne zna šta je odbrana? Kako će njega znanje da čuva? Kako će te nesrećne ministre, nisu oni naša specijalnost? Nisu oni, nemaju oni veze ni sa Srbijom, ni sa Crnom Gorom, ni sa Hrvatskom, ne. Ministri su sad uglavnom japijevci. Globalno. Globalno. Znači sad ti kad pričaš o istim problemima u Nemačkoj, ti ćeš vidjeti da ne može da veruješ koga su postavili za ministre. To važi za sve države sveta. Kao što opet, vratit ću se u one neke svoje... Jel sistem traži takve kadrove? Znači, ovo je pisano pre 21 godinu. Da. Znači, u tim knjigama je između ostalog pisalo da će vladati marionete. Što znači marioneta? On je izabran čovjek. On je izabran i on je lutka na koncu. Ako ljudi ne znaju što je marionete, eto, lutka na koncu. I vi kad se čudite nekog vladaru, koje postupke ima, samo ovo trebalo ne da se pitate zašto je on to uradio, nego ko je to njemu rekao da uradi, znači uvek. Čak su sumnjivi, a verujte da sam i u tom sistemu imao i te uloge, sumnjivi su i savjetnici. Uvek se pitam kad posmatram, budući na to svoje iskustvo koje imam i sa školama koje sam završio i funkcijama na kojima sam bio, ja se uvek pitam, a ko je ovo? Ko se ovo setio da put savjetuje? Tu vidiš, ti u stvari vidiš ministar koji on ne bi to mogao ni da se seti. On to ne zna. Nema znanje za to. Ali ga je neko posavjetovao. I kad laže, vidiš da ga je neko posavjetovao da laže. I kad recimo padne ti helikopter i na kraju niko nije kriv. Znači, ne može to tako. U uređenom sistemu se zna ko je odgovoran. Dakle, suština je u tome da ti primiš dužnost. Važnu dužnost, ona nosi određeni stepen odgovornosti. I subjektivno i objektivno. Ali kad nosi taj stepen odgovornosti, ne postoji nijedan trenutak kad je ti gubiš. Dakle, ti je imaš sve vreme jer si prihvatio da budeš na toj dužnosti. Ne može svako da bude predsjednik. Nije ni red da svako bude predsjednik.
Ali na našu nesreću, po celom svetu se sad to dogodilo. Evo sad napravit ću jedan biser, nije prvi put da ću to reći. Kad sam završio vojnu karijeru, meni su zvali sa televizije iz Rusije neki novinar i onda je on pitao da ja želim da povremeno, budući da sam eto iz te struke, ajde da kažem, to su kažeš hibridni rat. Meni su smešni ti kad kažu hibridni rat, kad se ja napisao još neoružan oblik agresije. Pa to je isto. Yes. Oni su samo dali neko drugo ime, ali nevažno. Dobro, kad vi to već znate, da li vi pristajete da sarađujem, da, nema problema. I sad, sećam se, sedim na nekoj klupi kod VMA, zvoni telefon, javio se čovjek iz Moskve, kaže, može sad uživo u emisiju na televiziji našoj, i to prvi kanal, ne znam koliko on ima kanala, sve to. Da odgovorite na jedno pitanje, kažem, naravno. I sad je to taj biser. Kaže, počeo je rat u Libiji. Gaddafi još uvijek žive. Šta mislite kad će ovaj rat da se završi? A ja mu odgovorim, kakav sam inače tako, znam tako da pristupim. Ja kažem, pa kada stave Borisa Tadića za premijera. On kaže, jel se vi šalite? Ja kažem, pa ne, znate šta, svuda po svetu su postavili svoje ljude na premijerska mesta. Nije jedina Libija tako. Dakle, oni će sad da to reše na taj način dok ne stave svog čoveka. Kad stave svog čoveka, završit će se rat, nema više nikakve potrebe. Pa mi smo 5. oktobra dobili to. Da. 5. oktobarci su saradnici okupatori, to unapred, znači, oni su već se spremali za saradnju s okupatorom, dobili pare, ljudi odradili. Sad dobijemo pare sve, mislim, vidite ono kad vladari neće da kažu otkud im pare, mislim, sad ono kaže otkud ti lova, mislim, tako. Neće da kažu otkud im lova, ali imaju. A morali su da uzimaju od penzionera, mislim, malo izgleda čudno kako su uspjeli taj obrt da naprave takvog malog kapitala da se on dovede u tu moćnu situaciju da mi sad imamo, pa nema problema, mi ćemo da budemo ako treba i prvi u Evropi i po svemu. Govorim o tome kako razmišlja sistemac. Mi svi u svetu, opet govorimo o novom svjetskom poretku, ajde opet na ono što je ovaj čovjek rekao, Bžežinski, mene samo zanima kad ćete vi da uvidite. Dakle, novi svjetski poredak. Počelo je recimo tamo televizija, politika, mene stavljaju kao predstavnika vojske da odgovaram na pitanje i još je bila ta televizija živa. Ja sam došao tamo i odgovaram na pitanje da li će nas bombardovati. I odgovorio sam na to pitanje negdje od 92. do 99. 7 godina uvek je bilo isto, još neće. Nisam rekao da neće. Ali je dežurna tema bila i novi svjetski poredak. Ja u toj dežurnoj temi sam stalno odgovarao šta je to novi svjetski poredak. Sad ja mi kažem ovako. Novi svjetski poredak je vladavina iz jednog centra. Još se ne zna. Sećam se šta sam još govorio tada. Još se ne zna da li će to biti London ili New York. Znači, Washington nisam spomenuo. S razlogom, jedno i drugo. Samo ljudi koji ne znaju šta se događa, nekad samo uđu i saznaju šta je London City, ko se tamo okuplja. Znači, koji su to ljudi? Ako mogu da se zovu ljudi. Ali u svakom slučaju, nekad tamo su. Znači, vladavina iz jednog centra. Cela planeta. Drugo, jedna vojska planetarna. Koja je to? NATO. Ali još nisu završili ceo posao. Dakle, po tome se vidi da nisu uspeli svoje zamisli do kraja. Jedna policija. Mi smo prvi dobili međunarodne policije na našu nesreću. Posmatrači čuveni. Ne, nego policija. Policiju su dobili u Republiku Bosnu i Hercegovinu. Za vreme rata je bila međunarodna policija tamo. Posle su isto policiju stavili na Kosovo i Metohiju. U principu, znači to, jedan finansijski sistem, jedan bankarski sistem, jedna banka za celu planetu. Svetska trgovinska organizacija. Sve, znači, tako zvan da se to i MMF i slični. U svakom slučaju, sve je to
jedan pravni sistem i tako, evo recimo kako smo mi prošli sa tim sudijama i koliko su oni dobre sudije koje oni ne mogu da razlikuju. Ja sam čak pisao o tome tekstu. Recimo, u Hagu sudije slušaju kako ovi pričaju isti jezik, a nisu se ni zapitali koji je to jezik. Niko se ne zapiti. Ja onda kažem, da li je moguće da sudije toliko malo znaju? Da li je moguće da oni ne vide da govore svi ljudi isti jezik? Pa ako bi govorili, ako se oni razumiju međusobno... Kako je moguće da... Znači, to je tako prosto. Jedan narod, jedan jezik. Čim govori istim jezikom, razumije se, to su isti narodi. A vidite, istorija je takva. Ona ili tako, šta su to uradili vladari kroz istoriju, kako su iscepkali tog čoveka, što bi rekli i te narode. Mi imamo, recimo, taj fenomen, mi smo po tome poznati Srbi. Znači, imamo svoje odrode, izrode, sve što treba, ali u svakom slučaju govore istim jezikom i ne priznaju da su isti narode. Mi sad, recimo, treba da budemo Srbi i Crnogorci, dva naroda, ali to je isti narod. Nevažno je ko je tu ko. Važno je to jedan narod. Mi Rusi smo jedan narod. Koliko god to nekome smetalo, imamo isti jezik, sad će neko reći, ja ne razumem Ruse. Nije tačno, on samo ne zna ruski jezik. On ne zna da su reči samo kao sinonimi. Mislim, prosto sve razumem u ruskom jeziku. Ali bukvalno svaku reč. I sad, znači, isti smo narod sa njima. Imamo isto pismo. Ja više to pismo ne zovem, zovem ga azbukva, a ne azbuka. Zato što su bukvi slova. Oni kažu bukvi, kažu slova, a mi kažemo isto bukvar i slovar. Mislim, u moje vreme su znali da kažu, da, i bukvica, u ostalom vojnička bukvica. Neko sve vreme nastoji da ljudski rod podeli do te mere da se stvarno mrzimo. A suština uopšte ljudskog života na ovoj planeti je suprotno od toga. Dakle, trebamo samo da budemo u istini i ljubavi. A ne može čovjek biti ni u ljubavi ako nije u istini. E, ta istina nam je problem. Svima. Znači, sad, kogod nas posmatra, on vidi da imamo problem sa istinom. Koliko mi koristimo tu snagu istine, znamo čak i na nivou fizike, Teslina teorija etra, sve akcije u svemiru imaju reakcije u svim tačkama u svemiru u isto vreme. Molitva Gospodu, koliko je to način da se ispravimo, da se iscelimo i mi i celu planetu. Znači, taj proces, vi ste rekli, celine, jedinstva, isceljenje, srpski jezik, isceliti, biti ceo. Ono, sad smo fragmentizovani, oni nas fragmentiraju. Da, mi to kažemo holistički. Jeste, a mi kažemo da se iscelimo. Objedinje. Pa onda, način isceljenja je celiv. Celivate nekoga, ljubite ga, volite ga i on biva isceljen. Eto, jedne poruke o našoj struci. Koliko je to važno, koliko smo to zaboravili. Evo ovo što ste vi rekli, to je svedočanstvo totalne inverzije ove istine hrišćanske Svetog Duha. Znači, mi smo jedno, prizvani smo na taj način odnosa celivanja jedan drugog da budemo jedno, a oni ne, oni podelite se do kraja i bit ćete jedno u podeli sa regulatorom koji je sedi u jednim tih gradova. Kako to je jednostavno? Tvorac svega postojećeg je sve uredio. I po meni savršeno. Ali sve savršeno. I budući da je život kretanje, dakle da nema kretanje, nema života, ono što je glavno kretanje u kosmosu, znači stvoreno u kosmosu, je kretanje recimo od našeg sunčevog sistema i to se zove Platonova godina, kad on napravi ceo krug, prolazi kroz 12 sazvežđa i otprilike u jednom sazvežđu se zadrži ceo ljudski rod zajedno sa planetom i sa suncem 2150 godina. Sad se završava jedan od tih ciklusa i to se već
nagoveštava. To, na primjer, govori da smo prošli kroz centar sunčevog sistema, da je kraj ere primjera radi informatike, ulazimo u eru nanotehnologije. Ovi koji se bave astrologijom, oni kažu izlazimo iz ere ribe u eru vodoli i tako dalje. Nek se sad ne nabrem šta su sve sad, na primjer, najvažnije u ovom pitanju, jer ima veze sa pitanjem da ne bude se izašao iz njega, je Šumanova rezonansa koja se pomerila sa 7,83 Hz prema 14. Čak je izgleda ubrzanije se menja, a to bi značilo da je uticaj na ljudski mozak i ta naša rezonansa na koji vibrira ljudski mozak, koji je bio 7,83, sad ide na 14. To znači da čovjek kad je u rezonanci, a u rezonanci sa planetom Zemljom, majkom Zemljom, namjerno kažem majkom, i onda sa ionosferom i ne znamo sa čim sve u svemiru. Znači, mi smo u rezonanci, što je jako važno, znači što se menja i način razmišljanja ljudi. Usklađeni smo. Alan Aspect i David Bohm su govorili o tome da je svaka informacija istovremeno se nalazi svuda u kosmosu. Dakle, ali istovremeno ista informacija. To se dokazuje u prirodi stalno. Ali mi to opet ne učimo u školi. Dakle, onog momenta kada progledaju takozvani vaspitači, a oni za sad nisu progledali, će ono što je dokazano u nauci uvesti u školski sistem. Ali ne možete kad je on već nevaspitan. Dakle, on bi morao da bude dovoljno otvoren i da zna šta znači ta misao. Odnosno, na primjer, ako rod plavih senica dobije istovremeno informaciju, a to je dokazano, i to važi za životinje, važi, to znači da važi i za čoveka. Dakle, po analogiji, mnoge stvari, pa nije valjda biljka pametnija od čoveka. Sada imate fantastične knjige, tajni život biljaka, tajni život tla, neke stvari gde se dokazuje i gde ti kad čitaš to, u stvari kapiraš da si to već sve znao, i da je normalno da informacija zapravo trenutno, a šta znači trenutno? To znači da je to brže od svetlosti. Trenutno, jer tu nema brzine, znači nema kretanja tog tipa, a to su naučnici isto dokazali. Zato sam spomenuo da je vide bome. Mi moramo da se osvestimo što pre, mislim da ćemo biti primorani na to, da to više to nema veze sa čovjekom. Meni je drago što ovi koji ovo rade i sa COVID-19 pojma nemaju. Znači, što bi rekli onako pajaci. Oni ne znaju ovo o čemu ja pričam. Ako bi znali, plašili bi se svog neznanja. Dakle, oni bi vodili računa i šta rade, i šta pričaju. Ne bi plašili. Oni ne bi znali da... mislim, prosto bi bežali od svog neznanja u ovom smislu. On bi znao, ako je pomislio nešto negativno, da će platiti to. Dakle, koliko je misao moćna. Znao bi, recimo, čak i šta je alhemija. Kod njih zna šta je alhemija. Kakvi su zakoni? Kakvi su kosmički zakoni? Šta znači zakon setve i žetve? Šta znači, recimo, da se sve plaća? To je prosto zakon. Da. Sve se plaća. Ali ono u fizičkoj sferi, fizičkim, ovo zna koliko košta, u energetskoj sferi energijski se plaća, u dušenoj duši, na duševni način i u duhovnoj i na duhovnoj. Znači, svuda se plaća. Vi ste spomenuli molitvu. Zašto je to važno? Zašto je to obraćanje? Nevažno je kome. Vidite, naša misla je toliko moćna. Vi možete da se molite Bogu i da znate dovoljno o Bogu. I da znate kome se obraćate. A možete se pomolite, što bi rekao, što radi akademik, general major Genadi Jakovjević Temnjikov, jedan genijalac ruski. On se obraća svojim ćelijama. Ali šta je tu greh? Ništa. Zašto? Pa zašto je Bog u svemu? Pa on je u ćeliji. Znači, nevažno je da li on misli da se obraća ćeliji ili Bogu.
Koliko je to važno da čovek jednom u tom svom nesrećnom životu, koji je u principu nesrećan na ovoj planeti, da on shvati i šta je duša i koliko traje duša i zašto je on tu. Mi imamo najveći problem, Branislav Petronijević je stalno to govori, kad ga pitaju šta je duša, on definišuje dušu kao apsolutno nesvesno. Što to znači? Mi se rađamo kao nesvesna duša. Ima smisla što su izbrisane informacije. Nesvesna duša koja treba da se osvesti u životu. Onog momenta kad se osvesti, spaja se ličnost i duša. Pazite, Svetlost Radišić je ličnost, ali istovremeno i duša. Ali može da se desi da ličnost Svetlost Radišić uopšte ne zna za svoju dušu. Ne zna da ima dušu. Nikoga ne učio. I onda se ponaša bezdušno. Ne brine o svojoj duši. Pazi koliko je to važno znati da trebaš da brineš o svojoj duši. A čekaj, kako se ja brinem o svojoj duši kad sam ja duša? A može duša o meni da se brine? Naravno da može. Kada ja prepoznam, onda ću da prenesem te informacije i jednostavno ćemo uzajemno da dođemo do te svesnosti koja nam je neophodna, da ovaj život dignemo na što viši nivo. Eto kako recimo COVID-19 može da nas produhovljuje. Kako može da nas uči šta treba da naučimo dok je on tu, ako je tu. Ali nevažno je da li je tu, ali stvarno je nevažno. Mene moj sin uvek pita što se tako ponaša, znači tako drugačije se ponašam, imam druga znanja, mislim. Ja kažem, sine, ja se ponašam prema COVID-19 kao da je tu. Zato što je to pametnija varijanta. Znači, glupo je da se ja ponašam kao da nije to, a on bude tu. Ali kako on sve može da bude tu? To je već druga drama. Ono što zameram ovim nesretnicima, ja mislim da su stvarno nesretnici u struci, a sa tako malo znanja, već su nesretnici, njima zameram što ako su proglasili da je to neko napravio u nekakvoj laboratoriji, gde su detektivi? Gde su detektivi cele planete? Zašto se ne otkrije ko je to uradio? Ko je napravio te sekvence? Ko je promenio molekul DNK? Ko je napravio to sa virusom? Ako je urađeno nešto? Zna se odlično ko se bavio tim istraživanjima. Ovo je planetarni problem. Da. A moguće da neko ko napravi planetarni problem ne odgovara za to. Jer ćemo svi to da prihvatimo tako, da to može tako. Ako je neko ispustio, kako oni kažu, pobegao iz laboratorije, svaka mu čast, mislim, virus, genijalac, pobegao iz laboratorije. Pa pobegao im je i onaj virus SIDA, pa pobegao im je virus Ebole, pa SARS-a, pa sve to im pobegli. E ti razbežani virusi, pa ko će da odgovara za to? Jer moguće da mi na ovoj planeti pristajemo na takve gluposti, da nam neko priča to, i da ne napravi ni jedan pokut. Daj da vidim tu našu vlast. Evo našu. Nevažno mi je kineska. Šta su pokrenuli? Samo da vidim taj dokument. Po kome su pokrenuli da su ustanovi ko je ovo uradio? Mene bi urili za mnogo manje stvari. Ja sam mora da pišem dokumente, da tražim da idem na godišnje ono na koji sam planiran. Predstaviš, kako se kaže, predstavim tabak i pišem to i to instituciji. Meni je planiran odmor od 10. juna do 20. juna, a od sad je 21. a ja nisam bio na godišnjem, ko ćete da me pustite. Znači, predstaviš tabak. Kad su oni predstavili tabak? Zašto ne kažu ovoj narodu da su učinili sve da ne žive ovde u ovom? Zašto sarađuju sa satanistima? Od 5. oktobra mi sarađujemo sa satanistima. Kad mene pita neko o satanizmu, ja ću prvo ovako, ja kažem, po meni satana ne postoji. Ali satanisti postoje. E pa zašto mi sarađujemo sa satanistima? Zašto sarađujemo sa Angelom Merkel koja je bila u avionu i obilazila avion iz kog se posipaju države po celom svetu, onoliko ispartane nebo u svim zemljama sveta. Šta su preduzeli naši kada imaju obraz, kad su čestiti, kad vole svoj narod?
Šta su preduzeli da se ustanovi ko nadleće i šta to sipa po nama? Šta oni rade? Kakve su to funkcije? Na koje, zašto smo ih izabrali? Zašto biramo te ljude ako oni ne znaju da rade taj svoj posao? Znači, izuzetno je važno, svetski je važno, ne nama, mislim mali, ja sam jedan mali bivši pukovnik, što bi rekli, mali čovek, nemam nikakvu moć, ali mogu da im kažem da to nije u redu. Moraju da nas čuvaju. To im je struka. Nije njima struka da oni nas pljačkaju. A imate pljačku gde god stignete. U koju god uđete instituciju, vi ćete biti opljačkani. Platit ćete uvek više nego što možete. Koliko ljudi je gladno na ovoj planeti, oni ulažu i dalje u naoružanje. Koliko je žedno ljudi. Koliko ljudi je umrlo sad za vreme COVID-19, od COVID-19 koliko od gladi. Na ovoj istoj planeti. Šta je tu planetarni problem? Kad uključi neko mozak, trebalo bi o tome da misli. Da, otvorili ste veliki spektar pitanja i oslikali vreme u kojem se nalazimo. E sad postavlja se pitanje da li je uopšte moguće izgraditi strukturu koja bi se bavila, da kažem, i nenaoružanim oblicima odbrane. Vi ste pisali o nenaoružanim oblicima agresije i iz toga sledi da država da bi se strukturirala i da bi se formirala, opet da se vratimo na srpski, država je mogućnost onog obdržanja u onome što jesmo, a prvo treba identifikujemo šta jesmo. Koliko je u moderno vreme uopšte moguće državama takvim koje su narodne i narodima da se obdrže u onom što jesu, formirajući taj oblik odbrane koji je po celom spektru delovanja države, da svaki onaj državni službenik, da onaj koji se bavi finansijama, da onaj koji se bavi pravom, sudstvom, naukom, sportom, da shvati da je on deo odbrane države, jer vi ste lepo rekli, rat je jedna neprekinuta kategorija, da on ima tu odgovornost, a dolazimo do toga da je odgovor, jer mi bilo kojim svojim činom se pitamo sa svim što postoji, pa onda i dobijemo odgovor, a to je ta odgovornost. Da li je moguće konstituisati takvu državu u ovom zadatom? Pa kako ja sve vreme tvrdim da si ja tu mnogo toga uradio, a ja sam i u toj oblasti, evo zašto to mogu da kažem, razmišljao sam o tome. Vaše pitanje je toliko razburito da ja se plašim da tako misli i predsjednik. Dakle, verovatno i on misli u ovakvom svetu to je nemoguće uraditi. Bilo je emisija u kojima sam govorio, kad bi bio predsjednik, naravno ne bi nikad ni poželao da to budem, ja nisam sposoban za to. A ovi koji misle da su sposobni, oni su u velikom problemu, jer mi onda mislimo da što oni misle da je to logično, ali nije normalno da se domogneš funkcije kojoj nisi dorastao. Dakle, to ne treba da se radi. Ali oni ne čuvaju svoju dušu, pa samim tim ima mnogo ljudi koji ne znaju ni da brane narod, ne znaju da urede državu, ali eto, na toj su funkciji. Ja nigde ne prepoznajem da rade na tome. Koliko su ceni znanje, što kaže veće staraca? Šta sam recimo svojevremeno predlagao? Da predsjednik pita, kad ga svi toliko vole, i kad on voli toliko ove druge i susreti se sa njima, recimo, pazi, susreti se sa predsjednikom Amerike, Rusije i Kine, to je najvažnije što može da se dogodi na ovoj planeti. Dakle, to su najmoćniji ljudi na ovoj planeti. Ja bih zamolio da me puste na miru. Ništa drugo. Samo da nas, nesretnike Srbe, ajde, kad sam Srbin, što bi rekli, ko mi je kriv, kad sam u toj koži, ja volim što jesam, da nas puste na miru i vidjet će šta ćemo mi napraviti od naše male teritorije. Kako ćemo državu napraviti? Kako mi to sve znamo?
Ako mi imamo stručnjake za sve. Pa mi sad imamo, bar ja znam, 20 njih koji su svetski vredni. Koji bi to ovako uradili. Samo nas treba pustiti na miru. Nemoj da nam pretite, nemoj da nam radite to, nemoj da, strepimo od vas. Objektivno, da li je moguće da nas oni puste na miru? Pa zašto ne, ako ih lepo zamoliš i oni ti daju zadatak. I kažu, hoćemo. Pa ne, oni neće to da kažu, zato što je pitanje da li oni imaju tu moć. Znači, sad je problem. Da. Vraćamo se u onu temu što ja mislim da su i oni pioni. U principu je to. Naravno, oni bi trebali pitaju svog pretpostavljenog. Sve vreme, sve što se događa kod nas, događa se i u svakom restoranu. Znači, ako ti padne muva u cupu, vi ćete pozvati konobara. Ako vas on pošalje u tri lepe šargarepe, onda ćete pozvati šefa sale. Ako vas i on pošalje, onda ćete zvati vlasnika. Kako bi se reklo u vicu saleta? Pa ne, mislim, u principu nešto može da vam se dogodi. Ja. Ako, znači, možda oni nisu nadležni, ali neka neko nama kaže da nije nadležan. Moguće je da su svi nadležni. Pošalje vam tamo nekoga da vam promeni celu državu i vi ga ne pitate ko vas je poslao. Pa nismo mi neki ministri, šta je znam, inostranih poslova, došao pa nam kaže pomeraj topove. Ja ga prvo pitao, izvini, ko te je poslao? I ne bi ništa, ne bi ni trepnuo. Pa bi onda zvao tog šefa pa bi rekao, ko je vas? Jeste vi njega stvarno poslali vamo? Ako nije poslao, poješće ga noć. Znači, se dođe samo inicijativno da vam naređuje nešto, da se on sam setio. Ne može tako. Mora da ima pretpostavljeno. Pošalješ, pretpostavljeno pitaš, jesi ti? On kaže, pa nisam. Pa ko je? Kome? Kao u vojci. Znači, ne može komandir odeljenja ti naredio da učiniš zločin, a ti nisi ustanovio, a možeš sve do načelnika generalštaba i do ministra odbrane. Sećate se Brajana Hoyta Lee-a, recimo, koga je on predstavljen? Pa ne, samo vam odgovaram na to pitanje koliko je to važno. To je nevjerovatno važno pitanje, to što ste vi sad rekli. E sad, u jednoj državi, bilo kojoj je na planeti, potreban je samo jedan pametan čovjek da uredi sistem. Taj pametan čovjek je na funkciji vladara. Ako kod nas postoji funkcija vladara, jedino što mi to se kod nas zove vladarka. Znači, predsjednik vlade, premijer je vladar. On ima svojim rukama sa ministarstva. Napisao sam kako to da se radi. U knjizi ili nas neće biti moj doktorat vezan za borbenu gotovost, ali sam preveo na državu. Može da se uredi država tako što se samo pročita ta knjiga i postave sve ti ljudi kako treba. Ne možete da imate državu sa ministrima koji ne znaju svoj posao. Morate da proberete kadrove. Sve su to naučnici uradili. Zato postoje operaciona istraživanja, zato postoje ovima nesrećnicima, opet kad moram kažem, fakultet organizacijnih nauka. Ja bih volio da oni znaju šta je to. Oni bi morali da znaju i da sve vreme insistiraju na tome da se primeni organizacija. Ne sme kadrovi da budu takvi kakvi jesu. Oni moraju da se bore. Taj gospodin, kako god se zvao, ako je direktor, dekan, šta god, on mora da visi predsjedniku za ledima gože. Ne možete da pustite takve kadrovi da vam budu. Moraju da budu najkvalitetniji. U ratu, najkvalitetnije što postoje u državi u Sibiru, nema izbornog sistema. Kakvi je izbori? Znači, najvažnije izborni sistem, pa, izborni sistem je napravljen tako da ne budu kadrovi optimalno izabrani. Vi morate... To je partijski sistem, da. A kao god je izborni, na celoj planeti. Ovo je planeta na kome se ne dozvoljava da najkvalitetniji vode. Vi morate da izaberete nekvalitetne. Sad će neko reći kako pa to je sve utopija. Pa ne možete napraviti državu u ovom ambijentu, pa ne možete napraviti kadrove u ovom ambijentu. To ništa nije tačno. Ko smeta našoj vladarki da izabere nekvalitetne kadrove? Čega se oni to sad igraju pred nama?
Ali ono moguće da oni ne znaju u tim strukama ko je najbolji u kojoj struci. Ako to ne znaju, onda nek se obrate generalu, recimo, Ciniše Boroviću. Nek im on kaže kakav smo program napravili u vojci za izbor kadrova. Sve to kompjuter radi. Nema ničeg subjektivnog. Kriterij. Sve je ponderisano. Znači, primenjuje se više kriterijsko programiranje. Oni znaju za više kriterijsko programiranje. Kako možeš da vladaš ako ne znaš to? Toliko malo znanja je normalno da propadaš. Sa tako malo znanja ti ne znaš ni ko da te posavetuje. Ne znaš ni da izabereš kadrove. Ne znaš da izabereš te savjetnike, nesrećnike. Jer izabereš budalo, ono se naravno će biti budalosti predlog. U svakom slučaju, postoji način. I sve mi to imamo. I ja sam napisao dva puta, sam objavio, ako ne i tri puta, mozak organizacija. Šta vas molim? 91. godine. Da ovde zastanemo, jako zanimljiva tema. Sad ćemo otići na jednu pauzu da pogledamo jedan trailer o snimanju filma Knez Lazar i da pomognemo tim mladim ljudima da uspeju u svom naupu. Pa nastavljamo s ovom jako zanimljivom pričom. Stvoritelju moj koji sudiš znane i neznane grehe naše, tebi vapijem. I tebi se molim. Oprosti mi sve što sam propustio učiniti po svetoj volji tvoje i spasi ovaj narod moj. Ovaj narod tvoj. Tvoj narod, Gospode. Leta Gospodnjeg 1329. U Srbiji je rođen dečak čije će ime velikim slovima ostati zapisano i zapečaćeno u bogatoj srpskoj istoriji. Sticanjem ratnih veština obezbedio je sebi put ka višim dvorskim titulama. Put ojačan ljubavlju sa devojkom iz Loze Nemanjića. Zajedno su krenuli da grade Kruševac, prestonicu države, kojom će vladati, ali i služiti joj. Međutim, tursko nadiranje sprečilo ga je da Srbiju načini najjačom državom u regionu. Morao se suprotstaviti opasnom neprijatelju sa istoka.
Dečak je postao mladić. Mladić je postao čovek. Čovek čije ime se pamti kroz vekove. Čovek čije ime je upisano velikim slovima. Godine 2020. budite uz dostojanstvo prošlosti, istinu o sadašnjosti, ujedinjenu Inforsu. Uz našu redakciju u Podgorici otvorili smo i redakciju u Beogradu u sklopu koje funkcioniše nacionalna televizija. Evo nas opet u studiju, nastavljamo ovaj jako zanimljiv razgovor sa gospodinom Radišićem. Vi ste i efektivno učestvovali u odbrani Savezne Republike Jugoslavije. Jedan ste od osnivača famozne grupe 69 u kojima ste sprovodili te nenaoružane oblike odbrane. Da li je moguće i kako biste krenuli o tome malo pre da konstituišemo tu našu odbrambenu silu u smislu organizovane odbrane? Pa evo, prvi put moram nešto da kažem, pre nego što odgovorim na pitanje. Da sam jedan od njih koji su organizovali grupu 69, stalno objašnjam da nisam. To je dežurno pitanje, svi me to pitaju. I niko vam ne veruje. Pa ne, ima tu... Ima logike da mi se ne veruje. Dakle, nisam, jer prvo ja nisam neko čudo od čoveka, nego običan čovek. A obične ljudi ne govore uvek istinu ili najčešće ne govore ili ajde kako god to sa istinom ima problema. Dakle, ja nisam bio ni na kakvom sastanku ni sa jednim članom grupe 69, ali činjenica je da je ta grupa postojala. Da li postoji, ja ne znam, ali po onome što sam ja učio, postojala je sad. Spasoje Vlajić je napisao tri knjige grupi 69. Mislim, ne može da kažeš, nije postojalo kad čovek svojim autoritetom to uradi. A ja njega zaista poštujem. Mislim, to je najmanje što mogu da uradim. Ta tema o grupi 69 se provlačila često u nekim televizijskim emisijama. Tu je Milomir Marić baš dominirao, mislim, hteo je što više da sazna o tome. Ja sam rekao na jednom mestu, pa zašto biste mi to verovali? I sam sam rekao, znači ako neko kaže da je to tajna grupa, mislim, kako tajna da pričaš o tajni, nije logično. Pa onda druga nelogičnost je da bude grupa u generalštabu, a da bude grupa bilo gde u vojsci, to je malo teže. Znači, tako se ne organizuje vojska u grupe. Ima nekakve, postoji, video sam u filmovima, ali nisam vidio u mojoj vojsci. Male operativne. Kako god ih sastavili, to ne, nije tako. Dakle, ja stvarno nisam radio takve stvari. Mislim da bi mogao da doprinesem u smislu da ima neka opšte obrazovanje i da dobro poznam i parapsihološke fenomene i sve te stvari. To sam iz nekih drugih razloga istraživao. I jesam napisao tekst o grupi 69 na osnovu koga su i zaključili da ja moram da sam to. To su tekstovi objavljeni duge. Čak da sam objavio četvrti koji sam napisao, a ovaj nisam objavio. Pao je sistem, kako se kaže, tu na računaru. A mislim da ne bih bio u vojsci. Mislim da sam to objavio još. To je zaista ozbiljan tekst bio navodno o dejstvu grupe 69. U to vreme moji drugari
su imali veze sa tim i recimo čuveni Bogi se meni javio i rekao je tvoja knjiga Neokortikalni rat, ovo se prezvala prvo Neokortikalni rat, je sad na komandnom mestu grupe 69. Mislim, i sad, ako to sve tako stavimo u neki mozaik istine, teško se odbraniti od toga da nemaš nikakve veze baš sa tim. Mislim, i znam i ko je bio po knjigu i kome sam potpisao, ko je insistirao da dobije tu moju knjigu. Gde su oni tada bili i to sam isto saznao jer su mi rekli da dođem kad imam vremena, ali stvarno nisam se time bavio. I mnogi su ljudi sedeli pored mene za stolom i onda kaže ja sam član grupe 69, ja sad gledam, ne zna ništa o meni, a kaže da je član grupe 69. Dakle, u tom smislu, to ima smisla. E sad, da li treba da postoje takve grupe? Pa Amerikanci tvrde da imaju u svojim oružanim snagama i takve ove jedinice za parapsihološki rat. Pa onda imate knjigu od Adama Mandelbauma, Senke rata, gde on govori o tim ljudima koji vide na daljinu. Pa onda, znam kad je sadašnji ambasador u Rusiji napisao knjigu Bomba u glavi u politici i Miroslav Lazanski. Onda je isto bila sugestija da bi trebali da imamo i mi, što bi rekla. Ja mislim da je čak rekao Dragoš Kalajić, treba da dokažemo da i mi konja za trku imamo. Tim rečima je to rekao. No, ajde, izađemo iz te mistične priče. Ovde je reč o tome da li mi možemo da se organizujemo u ovakvom svetu i da imamo kvalitetnu državu, da se dobro organizujemo. Po meni, sve dok ne dođe na vlast neka čestitija garnitura i da bude prosrpski orijentisana. E vidite, kad vi kažete prosrpski, on je odmah tu etiketa nacionalisti. Pa onda stave crvena mafija, ne znam šta sve, pa fašisti. Crveno-crna koalicija. Koalicija, šta god, nešto što im smeta. Vrlo opasna varijanta, to je kao kad govore o teoriji zavere. Dakle, sve ono što im smeta, oni kažu teorija zavere, a ovdje isto kažu sve to, daju odmah etikete i ne dozvoljavaju Srbima da imaju srpsku vlast. Znači, da se ovde izraze. I sad kad vi idete unad, ja znam isto kod Milomira Marića, nešto me tu pitao u vezi sa tim, i onda njemu kažemo, mi nemamo svoju vlast od početka 20. veka, znači kad pazi koliko je to godina. Otkad su nam otišli Vojvode u masoneriju i otkad nam je kralj Aleksandar postao mason, znači oni su postali internacionalisti, kad su internacionalisti uzeli vlast u svoje ruke, od tada Srbi nemaju srpsku vlast. A da bi mogao neko da vlada svojim narodom, on mora da se osjeća sa tim narodom. Mora da zna šta narod misli, šta ga tišti i tako dalje. Dakle, Karađorđević odradi svoju ulogu, sruši čak i Žrnovan ili Žrnov, kako tamo navali, pa zajedno sa masonima poput kralja Aleksandra Nikole Pašića i Ivana Meštrovića, tamo stavi onaj grob neznanog junaka baš na to mesto. Dakle, kao što su zatrpali Vinču, tako su i to uradili. Pa onda, posle njih, internacionalista Josip Broz Tito, on je dobro dokusurio Srbe, čak se i pohvalio sa tim šta je uradio Srbima. Pa onda, posle Josipa Broza dolazi komunista Slobodan Milošević, ojačan sa svojom suprugom, koja je isto bila komunista sve vreme. Dakle, opet internacionalisti, pa onda dođe, posle njih dolaze globalisti koji su internacionalisti. Dakle, mi nemamo srpsku vlast. Onog momenta kada bismo imali srpsku vlast, onda bi taj vladar mislio o svom narodu. Za sad, niko o Srbima ne misli. Čak verujte, za vreme Nemanjića niko im nije mislio da
o Srbima. Za vreme, po onome što je napisano o, recimo, caru Dušanu, o caru Dušanu i njegove vlasti, tada su bile viša vlastela, niža vlastela, Sebri, Merovci i Otroci. Ja sam potomak Otroka, znači najniži sloj. I Otroci su imali zlato u svojim rukama. Plaćali su zlatom. Srbija je bila jedna od najimućnijih zemalja, možda i sveta, ali imali smo dosta. Najuređenije. I najuređenije iz aspekta prava. Zašto ja ovo sad spomenem? Ni tada nismo imali svoje. Zašto? Viša vlastela, po tome što je tamo napisano, činili su je Nemci, Grci i primorski Srbi. Znači, nisu Srbi vodili Srbiju. To je jako važno da se shvati. Dakle, ako vi gledate kroz istoriju, u stvari vidite da i kad je bio neki Srbin, on već imao zadatak. I istorija srpskog roda je istorija stradanja Srba. I sve što se dogodilo Isusu Hristosu, možemo da kažemo da ste to sve doživjeli i Srbi. Zašto? Isus Hristos je predao nešto u svojoj eri ili tom tih za 2020 godina koje još uvijek negujemo, on nas je učio da budemo čestiti i da budemo bezgrešni. Jer je on bio bezgrešan. On je simbol bezgrešnosti. Ja sam istinu i on je nas učio moralu. I ako išta iza, kad se sad završi ova era 2150 godina, ostaće iz hrišćanstva samo to što je on donao do sledeće ere, to je velika stvar. Ta moralnost je ono što će ostati. Da li će u sledeće 2150 godine da se zna za Isusa Hristusa, možda i neće. Možda će jednako biti zaboravljen kao Rama, kao Ziris, kao Mojsije, kao svi veliki posvećenici. Možda će on biti zaboravljen, ali neće biti zaboravljen njegovo delo. Što se tiče Srba i njihovog stradanja, pa mi isto predajemo i kad nas zaborave, a zaborave će nas ovako kako nastavljamo, šta mi radimo, mi nestajemo. Kad nestanu Srbi, a najvratno će nestati, i pismo i ime Srbi će nestati, ako ovako nastavimo. Ja to uslovno kažem. Možda će neko progledati, možda će neko stati na nogu, možda ćemo se osvestiti, ali imamo samo 130 godina na raspolaganju. Samo 130 godina. To je malo u odnosu na 2020 godine. Ali to su sad ciklusi. Znači, kad ja kažem 130 godina, znam zašto to kažem. Šta ostaje od Srba? Ostaje dobrotoljublje, istinoljublje, bogoljubivost, častoljubivost. Ono što smo mi ceo svet sve vreme učili. Čovekoljublje. Čovekoljublje. Mi sve vreme učimo to ljude. Udružili su se mnogi narodi ne misleći na svoju dušu protiv Srba. I činili su zlo Srbima dugo. I zato su Srbi toliko dugo stradali. Koliko god oni neće da priznaju da su to uradili. Šta su uradili samo u 20. veku? Šta su nam radili i u Balkanskim ratima? Šta su uradili oni koji su bili čak i naši nekada u Prvom svjetskom ratu? Koliko povešanih ljudi koji su bili čestiti? Koliko ljudi su ubili? Šta su nam uradili sa tim proganjanjem do Krhva? Šta je uradio Josip Broz sa svojim partizanima kad je zajedno sa Nemcima i Ustašama ubijao Srbe u Drugom svjetskom ratu? Šta su nam sad radili od raspada Jugoslavije ovamo, jer im je to sve trebalo? A koji? Ceo svet. Nisu samo islamizovani Srbi, ne samo pokatoličeni Srbi, ne samo Vatikan. Mi samo pričamo ono nečin, pričamo, to je srpski, svaka čast za Srbima i što su takvi. Neće da optuže sve, ali u principu imaju razloga da optuže sve. I nordijsku školu, i
Prusku i Nemačku i Austro-Ugarsku i Vatikansku, šta god. Šta su sve uradili i srpskom narodu, šta su sve uradili našem jeziku, šta su sve uradili našoj kulturi. Šta god su znali, uradili su. Koliko je zla stalo iza toga. I dan danas ti imaš po nekog i svaka im čast. Evo recimo imamo Gorana Šarića, moram da ga spomenem. Recimo kad Goran govori kao da govori Srbina, on je Hrvat koji je završio teologiju i završio je istoriju. Koji je ipak svestan da je... Ali pazite, poreklo, to su biseri. To, znači, šta sve govore ljudi, to čak nevažno. Mislim, nevažno je. Važno je da se neko upiše, malo je takvi, mislim, ajde bio i Remzi Clark i sad, kad počneš po nekoga Gerarda Bocona spomeneš, pa to normalno da ja na celoj planeti nađem 20-ak ljudi koji su bili uz nas u vreme kad je toliko bilo očevidno da kine, one kidišu na Srbe. Šta je uradio Haški tribunal? Šta su uradili sa državom, tom nesrećnom, kad moram da kažem, Jugoslavijom, koje na kraju smo i sami zaključili da nam nije mnogo dobra dala, kada su napravili i podržali Tita da napravi one granice, pa smo platili cenu tih granica, kad su nas napali svi zajedno, ta takozvana međunarodna zajednica, koja zapravo ne postoji, kad su nas napali, pazi, imate predstavnika međunarodne zajednice koji ne postoji. Do koje mere su se igrali oni sa nama? Koji su to ljudi? I kada oni pričaju, recimo, sad imate neku evropsku komisiju, i ljudi zaboravaju primjer radi. Sećam se kad sam od Dragoša Kalajića prvi, mislim, on je pisao isto u Vojnom delu. I baš smo se dobro družili. Kad Dragoš Kalajić pričao o evropskoj komisiji, kad je pisao Američko zlo, recimo, prvi i drugi deo, pa on se borio evropejac, borio se za evropske principe, ne, znači ne jugoslovenske, ne srpske, nego evropske principe. I on piše Evropskoj komisiji i kaže tamo je 30 masona 33. stepena. Meni bilo se pati. Kaže, to su teška masonerija tamo. Znači odmah se setiš onoga šta sve znaš, kako su se organizali i gdje to. I oni vladaju nad Evropskim parlamentom. A Evropski parlament, Vavilonci. Pa sad bi neko rekao, čekaj bre, sve to zdare, pa kako je Vavilonci? Pa lepo, imaju evropsku, imaju svoju zastavu iz doba Vavilona, plava zastava sa žutim petokrakama, pa onda imaju srušen ili neizgrađen do kraja parlament koji je simbol Vavilona, srušenog. Moguće da oni, da njima ništa nije sveto do te mere, da onda recimo ti ljudi koji su tamo u tim strukturama i koji su moćniji od ostalih, kojima se obraćaju naši vladari, koji time obraćanje takvim institucijama samo pokazuju ili da ne znaju kome se obraćaju, ili da su toliko jadni, da se plaše njih, pa moraju sve to da rade. Pa se obraćaju MMF-u. Ja sam dao nagradu vojnog dela Pierre-Marie Galovi, koji je napisao tekst o MMF-u. O ekonomskim ubicama iz MMF-a. I mi se hvalimo kako imamo sa njima aranžmane. Mislim, oni u stvari, oni ubijaju sve što stignu. Mislim, mi smo samo, kogod je malo, što bi reklo, otreso perije, on ima problema sa njima. Ne sme, nema slobode, nema, mi hoćemo stalno, mi pričamo o nekoj budućnosti, ne može, ne, znaš kad može, opet, kad budemo imali svoje, da li ćemo imati svoje? Ovako, dugo nećemo. Šta je to? Ali, da, i sad s ovim završavam. U našoj vlasti, ko nije njihov? To je pitanje, ko nije njihov? Ali sve dok je njihov, on će raditi ono što oni traže. Kako očekujemo da ćemo imati državu? Kako očekujemo da ćemo napraviti sistem koji funkcioniše?
Kako očekujemo da će napraviti? Jer pazi, da daju naučnicima teorije organizacije, ako imamo normalne doktore nauka, ako su, ja ne znam da li su normalne, da su kvalitetne, da li oni poštuju teoriju organizacije? Da li oni mogu napraviti taj metod koji, kažem, radili su ga, znači, više kriterijsko programiranje, da primene i da naprave najbolje kadrove i kad izaberu najbolje, evo onda ti koji su najbolji, na najobjektivniji mogući način, onda njima pustiš. Mene ne treba ništa pitati. Ja nemam dovoljno znanja. Ja ne mogu da kažem ništa od toga. Ali kad ti skupiš najumnije u svojoj državi, a imamo ih, onda oni odlučuju. I onda imam poverenje u njih. I zna da će napraviti najbolju varijantu. Napravit će najbolju mogući sistem. Napravit će sistem u kome od nas zavisi kakvi ćemo biti. A onda možemo da zovemo tu i ekološka država, kako to rade u Crnoj Gori. Znači, da stvarno imamo ekološku državu. Znači, da poštujemo i minerale, da poštujemo i biljke, i poštujemo gljive, što bi rekli, insekte i životinje. I druge ljude. Da napravimo to u sistem da niko nije ugrožen. U ovom sistemu planetarno su svi ugroženi. Mi, ljudski rod, smo najopasniji za ovu planetu. Mi uništavamo i majku Zemlju i uništavamo sve što je Bog stvorio. Sve. Da, evo ja moram da kažem kao pravoslavac da ipak verujem i optimista sam. Gospod je rekao, stavit ću crkvu svoju ni vrata paklena i neće odoleti. Srbima je očigledno suđeno da nose taj krst stradanja o kojem vi govorite, upravo po liku Gospoda Boga, i Srbi treba da istraju u odbrani pravde i istine. To treba da bude naš najveći i najviši narodni interes. Naš narod i kaže pravda drži sela i gradove. I koliko je s tim važno, videli smo dešavanje u Crnoj Gori, važnost te simbolike. Da ipak taj narod koji je sistematski i obezbožavan, i zastrašivan, i uterivan u neke nove identitete zarad nekih tuđih interesa, ipak po tom nekom zapisu u njihovim dušama, onom što su dobili kao duh predaka, kada su došli do te istine i do krsta, zašto ne reći, da su stali i probudili se i izrazili sebe, bez obzira na silu koja je bila i nemogućnost, evo i sad vidimo i to opresu, da ipak to je bio jedan planetarni pokret, da su rekli, ovo su te neke vrednosti koje vi zatirete, to su te hrišćanske vrednosti, vrednosti morala, istine, dobrotoljublja, čovekoljublja, porodičnih vrednosti, sve ono suprotno što se dešavalo. I koliko je s tim u vezi, eto i to želim da vas pitam, važnost u simboličkoj ravni najava te obnove kapele na Lovćenu? Prvo, vezano za kraj, a početak vaše pitanje je ono, ovaj optimizam. Ja, ako iko postoji kao optimista, to sam ja. Znači, sve vreme, na čemu se zasniva moj optimizam? Prvo, mislim da sam to više puta više navrata rekao. Sve dok postoji jedan svetozar, oni nemaju šanse da pobede. Dakle, to je jako važno. Mislim na svakog čoveka tog tipa. Vi mene slušate šta danas govorim. To se govorim iskreno. Znači, najiskrenije što je moguće da govori neki čovek. A to je osnova za dalji rad, znači svakog čoveka. Dakle, u principu, kad me neko sluša, on će reći, pa evo, ja sam jedan od svetozara, dakle, mislimo isto. Drugo je izuzetno važno. Da, to što se događa u Crnoj Gori je zapravo nešto što me podstiče na Nikolu Teslu, da ja razmišljam šta je to Nikola Tesla znao da kaže. A to je šteta da ne kažem u emisiji ovakvog tipa. A vi ste i u rođačkim vezama sa Nikolom. Na neki način, da. Mama Tesla i ja Tesla. Po mami, pa su mi govorili da, znači, ovako, sin na mamu.
liči i emotivno i mentalno. Nikola Tesla je prvi govorio nešto što drugi naučnici nisu govorili, bar ne oni koji su zvanični naučnici. Bilo je recimo metafizičara i teozofa koji su slično razmišljali kao Nikola Tesla. To je ovako, da na sve što se događa na planeti Zemlji presudno u našem sunčanom sistemu utiču Sunce i Mesec. Od njih mi zavisimo. Ali mi mislimo da zavisimo od samo energijske. Ne, mi zavisimo od Sunca i Meseca i mentalno. On je govorio, a ja imam u svojim knjigama dokaze da su bili naučni skupovi gdje su niz naučnika govorili isto što i on. Da Sunce utječe toliko na naše razmišljanje da svi ratovi zavise od Sunca. Pa da zavise od Sunca i sve ekonomske krize. Suncu, a to da govori, da, sad bi to neko otišao u ko zna gde, od doamo na raj, od Suncu, svak na svoj način može da tumači informacije, ali zašto je to važno? Pa neću da se amnestiram od toga da ništa ne zavisi od čoveka, ali u principu je to Bog stvorio na početku. Dakle, te sve uticaje, tvorac svega postojećeg, pa to samo neko ko nije još uvek dovoljno razuman, on ne zna da misli o tvorcu. Pa ništa tu nije urađeno slučajno. I kad god bi pomislio neki običan čovjek, mi smo u odnosu na Boga ko komarac u odnosu na čovjeka. Sad komarac zna šta ja mislim. E pa tako i ja ne znam šta misli Bog. Ali po manifestacijama i po analogiji nemoguće je da ne postoji. I ta savršenstvo svega postojećeg do funkcija, pa samo jednu ćeliju ne može niko da napravi. Ma mi ne možemo ništa da napravimo. I sve što je čovjek napravio, one analoge pravio. Čovjek ništa nije stvorio. Sve se preko njega stvara. E zašto je to u ovoj prilici važno? Dakle, mi smo došli u tu fazu i drago mi je što su ljudi u Crnoj Gori došli u tu fazu. Da oni tako neku moćnu poruku celoj planeti da. A to govori o tome da mi ulazimo u taj novi ciklus. U ciklus osvešćivanja. E sad, u celoj toj priči osvešćivanja i progledavanja dolazi samo jedna stvar koja je jako važna. Ajmo dobro. Ne znamo ni da verujemo. Nismo učili ni da verujemo. Ne znamo šta su informacije. Ne znamo šta su misli. Ne znamo šta je emocija. Ne znamo šta je psiha. Sve to ne. To sve je dokazano naučno. Nema, mislim, pisajte psihologa šta je psiha. Da vidite šta će vam reći. Reći će nešto smešno. Naprimjer, reći će da su duša i psiha isto. I to piše u enciklopediji. To nije istina. Ajmo kad već dolazim u tu novu fazu, kada mi je pomerena ta Šumanova rezonansa, kad ćemo biti primorani da progledamo. I zato nećemo nestati. Zato što ćemo progledati. I ne zato što ćemo mi biti pametni, pa ćemo, ne, zato što mi ćemo progledati. Ćemo biti primorani da progledamo. To se sad događa. Na cijeloj planeti. I to što radi tamo Trump i ono da kaže spasava ovo, vidi one zločinci, zatrpali se pod zemlju, nema šta nema što bi rekli na ovoj planeti i ono što nismo znali, pedofili, šta god su izmislili, ovi nas posipaju, ovi rade, znači mnoge zločinačke manifestacije su prisutne. Ali činjenica da istovremeno i onaj drugi proces osvješćivanja traje. I ovo je samo doprinos osvješćivanju. Pa kuće više. Ali ja bi voleo, znači, kao Srbin, jer su sam tamo to Srbi. Nemam ništa protiv, oni drugi su naši izvodi. Znači, samo pitanje je da li si prvi izvod iz Srba, drugi, treći izvor. Mislim na Hrvate, na Arbanase, sve što to naši. Znači, to su naši ljudi. Mislim, mnogi su samo pre veke ili dva
promenili veru ili promenili ime i prezime, ali to ne možeš ti od konja napraviš kravu, mislim, u principu je to to. Ali jako je važno i velike stvari što se to događa, ali kažem, u paralelnom sistemu, ajmo da onda kad već smo primorani da učimo, ajmo stvarno da se učimo istini. Ajmo da se uredimo po istini, ajmo da uradimo ovo o čemu mi pričamo danas. Da radimo na tome da se izorganizujemo bolje, da vam prvimo kvalitetni sistem. Da pitate neko, pa možda, ja ne znam, možda nisu ni pitali Ruse i Kineze i Amerikance, ali možete da nas pustite na miru. A ja vam garantujem, recimo, da kaže ovaj, gospodin, sad ću naravno da kažem predsjednik, da je gospodin, lepo se drži, da lepo kaže ljudima, ja vam garantujem da ćete za koju godinu, ne treba meni više od 4-5 godina da vas dovedem u Srbiju i vidjet ćete šta je sve tu gde treba. Znači, bit će sve kako treba. Biće nam, proizvodit ćemo zdravu hranu. Bićemo tlo. Znači, vi ne možete da imate tlo koje se zarazili da imate zdravu hranu. Prvo mora tlo da bude zdravo. Ne možete da posipate veštačku đubrivu i da očekujete da će iznići biljka koja nema hemikalije u sebi. Čega se mi to igramo? Znači, suština u tome da mi možemo to da uradimo. Samo pitanje, ako vama kažu, zar to nije divno? Imali smo mi predsjednika, akademika. Ako vama, vi ga pitate, da li biste vi meni dopustili da ja budem slobodan i da vam, evo, da 5-6 godina demonstriram ovo o čemu pričam, da li biste me pustili? A on kaže, ne bi. Onda vi se obratite na televiziju svom narodu i kažem, znate šta, ja sam njih pitao. I oni kažu da to je nemoguće. Ne dozvoljavaju mi da mi imamo slobodnu državu. Da budemo slobodan narod. Jer mi u Srbiji, ono kad kaže to je država Srba i ostalih, ne, mi smo svi isti. Tako, definitivno isti. Se ukupno i sa Crncima ako su tu. Imamo državu, možemo da napravimo kvalitetnu državu. Znači, napravimo da sve bude zdravo u toj državi, da čist vazduh udišemo, da čiste reke imamo. Pa prva stvar koju bi trebao vladar da uradi, da očisti vodu. Ne sme da bude u vodi, u reci, nijedna kesa. Ako mislimo na sebe, ne sme da bude nijedna kesa. Pa to nije prosto. A šta rade naše mladine? Ja sam bio i Goran, i Izviđač, i nema šta ni za vreme Josipa Broza. Kako je moguće da smo imali omladinu, sad je nemamo? Omladinsku organizaciju smo imali. Pa je ta omladinska organizacija ne može da se napravi i u takozvanom demokratskom društvu. Pa da omladina sama zaključi da to ne treba mi niko od vas, vidite šta ste mi napravili. Da mlade snage kažu, ne trebaju meni ovakvi vladari i ovakvi ni dede, ni babe, ni to, vidite šta ste od nas napravili. Idemo da očistimo Srbiju. To je sjajna poruka za kraj ovog našeg razgovora koji je bio vrlo inspirativan. Naravno, bit ću slobodan da vas uskoro opet pozovemo u goste, jer mislim da smo tek načeli neke teme i mislim da je vreme da se svi zajedno postaramo da očistimo Srbiju na svaki mogući način, prvo duhovno, kulturno i duševno. Onda duševno, i da napravimo taj jedan ambijent za život koji će biti... A to znamo i možemo. A to znamo i možemo. Hvala vam veliko na današnjem razgovoru i nadam se da se uskoro vidimo opet u ovom studiju. A sada idemo na vesti nacionalne televizije u 12.44.